te vaše pozicije pa da vam kažem šta ćemo danas da, da radimo. E, obući ćeš se za, za 2 do 3 minute, okej? Dobroveče, još jednom ovako zvanično i vama i gledocima. Za vas imam jedan brzinski zadatak i morat ćete to odmah da uradite i da donesete neke odluke. Ko nam je u toaletu, neka izađe odmah. Biće posle toga žuva. Osmakčić, Osmakčiću! Marko! Sad ću da ih bijem. Dene! Mimas! Ne znam, Bane, stvarno katastrofa. Ajde, molim te, pozovi Mimu odmah, odmah da dođeš. Odmah, istog momenta! Evo ovako, dragi zadrugari, ono što je potrebno da uradite sada, imat ćete možda 2 minuta za, za dogovor te vrste, jeste da se podelite u parove. A posle ću vam objasniti zašto. Vreme kreće sad. Kako? Kako god. Ne mora muško-žensko. Kako god se odlučite. Dakle, ja i Miki. Dogovorite se vi međusobno pa ću vas posle prozvati da sve to zapišemo i da prozovemo da, da saopštimo koji su parovi. Mima, pa gde si ti? Gumicu si tražila. Da, dakle, dogovorite se ko će sa kim biti u paru. Prozvat ću vas sve redom, pa ćemo... Može, muško, žensko, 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 muško, muško, kako god. I odmah kada ste se, ako ste se podelili, dalje instrukcije su takve da morate da sedite zajedno, dakle, par da sedi jedan do drugog. Dakle, ko je sa kim par, tako se rasporedite. Jedan do drugog morate da sedite. Gde su ti žvake ako se budemo ljubili? Razmestite se, pa ću onda da vas popišem. A pre toga ću ovako da prošetam kod vas, da vas vidim, Deniz, nikad lepša da ti kažem. I provokativna, ali sa merom i vrlo izazovna. Hvala. Verujem da si Irmi dopada posebno tvoj styling. Da. Imaš par. Dakle, podelite se u parove, rasporedite se tako da sedite jedno do drugog. Okej, sedite tu. Evo tu. Jel ste napravili te rokade i te premeštaje? Brzi ste, zadivljujuće. Okej, okay, ajde sad ću da vas popišem, pa da to bude jasno i meni, ne jedno preko puta drugog, nego jedno pored drugog. Da bude to jasno i meni, ali naravno gledaocima na prvom mestu. Ajmo ovako, ljudi, prozivamo parove. Dakle, prvi par, pretpostavljam, Marko Đedović i Fran Pujas. Marko i Fran. Dobro. Drugi par? Rešić. Sandi i Gruja. Ja mislio Gruja će biti sa Mima, ali ništa od toga. Loše mislio, ali dobro. E, Nevena? Morate da sedite jedna do druge. Ajde vam. Ma već, više me... Ne mogu, pa najbolje. Dakle, morate da sedite jedna do druge. Ona je mlađa, ajde mlađa. Pređi, dođi. Ima više mjesta, više da su se ljudi ovdje stisli. Nisu, nisu. Ljudi, nismo deci, nismo u obdaništu, samo sedite jedna do druge. Ajde tu. Evo ima ovdje. Znači, Nevena, M i Irma. Idemo dalje. Ša i Lux. Ovo je neka Lux ekipa. Dino. Dalila. D&D. Dino, Dalila. A šta je uopšte? Koga imamo posle Dalile? Đole i Mimas. Đole i Mimas. Đole i Mimas. Sorry, Grujo. Aleks i Marijana. Mića priča. Aleks i Marijana. Aleks i Marijana Zonjić. Marijana. Ana Jovanović i gospodin car. Ana J i car. Dobro, ajmo Ana... vamo. Marko Osmakčić i Viki. Marko i Viki. I Bani i Miki. Čolak i Miki. I rimuje se čak. Čolak i Miki. Ana S i Mića. Ana S. Ana Spasojević i Lepi Mića. Hvala ti, Mićo. Krle i Stefan Karić. Krle i Stefan Karić. Karić. Stara provenjena ekipa. Anđele i Mateja. Ma nemoguće da su njih dvoje u paru. Da. Ne verujem ti Mić. A jeste, stvarno vidi. A s kim je Mihić? S kim si Mateja i Anđela. Mihić je sudac. A Mihić nema par. Čaprička Janjuš. Jaki, pa ti Čapričku uze.
Čaprićevu, pardon. Uzme. Evo ni ne vidi se kao ti. Da hoćeš Mihića. Jaki i Čaki, tako ću ja da upišem. Ne vidi se njega. To okej. Dobro. Idemo dalje. Zolander. Zola sa Nevenom. Čekaj, ne vidim Nevenu. Nevena? Opa, neke promene, dobro. Zola i Nevena. Allah je bolji pa. Idemo dalje, glumac i Tanja. Glumac i Tanja. Čara i Keva, jee! Glumac i Tanja. Još jednog para smo imenovali. Pa zde ste u paru? Opa, ovo možda i čak aplauz zaslužuje. Aleks i... Matora. Da. Idemo dalje, Deniz. Deniz i Sanja, vrlo interesantan par, Đedoviću, šta ti kažeš? Deniz i Sanja. Mensur i Milica, vas dvoje opet u paru. Idila. Mensur i Milica. Svakako idu, znam igrica. Ana Veselinović na aparatima. Idemo dalje. Rešić i Dejan. Pa šta je ovo, neki ponovni spoj? Rešić i Dejan. Nevidljive guzke i patke. Ovo ste Stefan Mihić i Tara, ne znam gde je, nema je nigde. Gde je Tara Simov, da li može neko odmah gde pozove? To su jedni, oni dvoje su ostali. Ko? Ne znam, ja ću pisati Mihić i Tara, pa sad ako se Tara probudi, okej, ako ne, ti si, mislim, dovoljno snažan da sve ovo što sledi izvedeš i sam. Možda se i varam, ali vidjet ćemo. Mihić i Tara. Dakle, ponovit ću vam parove, dragi gledaoci. Dakle, naši takmičarski parovi ove večeri jesu Marko Đedović i Fran Pujas, Sandi i Gruja, Nevena M i Irma, Shai Lux, Dino i Dalila, Đole i Mimas, Aleks i Marijana Z, Ana Jovanović i Car, Marko i Viki, Čolak i Miki, Ana Spasojević i Lepi Mića, Krle i Karić, Mateja i Anđela, Jaki i Čaki, to su Janjoš i Sandra Čaprić, Zola i Nevena, glumac i Tanja, Aleks i Matora, Deniz i Sanja, Mensur i Milica, Sandra Rešić i Dejan Dragojević i Stefan Mihić i Tara. Vreme je da u Belu kuću stigne sva rekvizita koja mi je potrebna. Tako da čekamo, to će se desiti u svakom trenutku. Nemojte, što si se uplašio, Dejane? Kada sam rekao rekvizita... Samo čaša da ne dođu, molim te. Ti si verovatno pomislio Bog zna šta. Bog zna šta. Čini mi se da imaš neke prljave, perverzne misli. Pa ne znam šta. Tako mi je to zazvučalo. Mislim da neće biti potrebe. Ne. Ne. Zbog čega? Ti ne bi da se ljubiš sa Milicom. Mala ne zaslužuje. Važi, Dalila. Grujo, svi su očekivali da ćete ti Mimas biti par. Nećemo da. Ne. Čak i par ni u igricama, a ni u ovom emotivnom nekom smislu. Ni u kakvom smislu. E, Grujo, čemu si se ti nadao? Razočaranje veliko, jel da? Pa dobro. Evo, pitaću Matoru. Matora, otkud to da ste ti i MC Alex ponovo par? Šta se dešava među vama dvema? Friendly zone. Stvarno? Da. A čekaj, da li si ti sposobna za friendly zone? Što nisi? Šta mi fali? Znaš, ja tu nešto sam sumnjičao. Šta mi fali? Možda kao jesam, dan, dva, tri, ali posle već... Fora, majke, nemoj se ljutiš. Posle već frkica. Ne znam, vidjet ćemo, još nismo obavili taj čuveni razgovor. Da. E, ovdje imamo još jedan zanimljiv par, to su Marko Osmačić i Viki. Vas dvoje, svi živi, žele da zavade i da vas rastave. Evo, prva, na primjer, Sandra Rešić. Ali ne mogu, Darko. Ne mogu? Ne mogu. A kako im ide? Jel nekad uspevaju da vam unesu nemire? Ponekad nas nacimaju nešto, ali ništa od toga. Stvarno? Da. Viki, ti ostaješ u svog Švajcarca. Lepša si nego ikada, večeras moram da ti kažem. Miki, ti i Čolak, reunion, što bi se rekao kao nekada. Kao stara dobra vremena. Kao Krim kad se okupio posle 30 godina. Šta misliš, da li će ti biti dobar partner u igrici koja sledi, ne znam šta će biti, ali... Baš zato što ne znam šta će biti, ako bude neko džuskanje, ja sam tu katastrofa. A i Čolak isto. Ako bude nešto da mora da se... Čolak je povređen, ali ne veze. Ja sam spreman evo za igru. On će fizički da bude, ja ću da razmišljam. Ja mislim da ćete vas dvojica biti odličan tandem, a poslije će vam biti jasno što sam vam to i rekao. Ajde, hvala. Car i Ana Jovanović. Ćao, Darko, kako je? Reunion, a? Vama nekako... Kakav je ovo štek sa pivom, jaj, care. To odane. Vama je ovaj utorak nekako, rekao bih, taličan. Ana počela pit, pa šteka pored klupe.
Jel si ti jedva čekao žurku ili... Nemo samo da je ples neki, Darko, da moram... Da bi jeo. Spremit ću ti nešto, nemoj da se brineš. E, super. E, evo, otvorit ću ja kolegama vrata. Izvolite u salonu. Joj! Šta je, frka? E pa, dragi moji, to vam je što vam je. Verovatno su vam sada... Hvala vam mnogo. Verovatno su vam sada možda neke stvari jasnije, možda i ne, ali će biti uskoro. Zamolit ću vas da se svi okrenete ka meni. Da se svi okrenete ka meni, zato što je vreme da zvanično proglasim da u Zadruzi upravo počinje Nedelja znanja. Pripremite se za Nedelju znanja. Sanja Grujić već nešto kuka, a ona kaže da je bila đa generacije i pokazala je i u radijskim emisijama u Zadruzi znanje vrlo onako veliko, tako da mislim da ne treba da se plašiš, samo veruj u sebi i u svoju partnerku. E, dragi moji, šta ćemo raditi večeras? Nećemo vam otkrivati šta će se sve dešavati tokom čitave nedelje, ali kao što ste i naslutili, večeras će u Bijeloj kući biti održan kviz znanja. Želimo da proverimo vaše znanje, vašu opštu informisanost, pa i snalaživost, što da ne. Miki, jel si se obradovao? Pa volim kvizove, kvizoman sam inače, pa to, da ne, ljudi ne misle da nešto... Verujem da će ti biti interesantno, da ćeš uživati igrati. I većinu stvari koje znam, čuo sam u kvizovima, nisam pametan odmah da vam kažem, jer sam kvizoman i to. E, dragi moji, hajde malo da se pozabavimo pravilima, da to onako brzo završimo, pa da što pre krenemo se takmičimo, da bude zabavno i nama, a i gledalcima, jel' okej? Aleks, pretpostavljam da će ti ovo ići od ruke, ipak faks, ovo, ono, tako da tu je podloga, što je bitno. E sad, dragi moji, ovako ćemo. Takmičite se, kao što vam je verovatno i jasno, u parovima. Dakle, kada vas budem prozvao, prozivam dva para, izlazi jedan par, staje s ove strane, drugi par s ove strane. Na pitanja, da, na kraju krajeva, pobednik u ovoj igri koja će imati više rundi može biti samo jedan, ali ne pojedinac, nego par. Dakle, na kraju balade pobeđuje par i par će osvojiti već nagradu o kojoj će vas svojevremeno... o kojoj će vas... Tako je, obavesti veliki šef. Ništa se vi ne brinite, sve vam sleduje što vam je obećano. Dakle, zamolit ću vas da se utišate. Dakle, prozivam dva para. E, šta se sada dešava? Ja vam pročitam pitanje. Tek kada vam pročitam pitanje i sve ponuđene odgovore, neka tri, neka četiri i kako već, kada vam pročitam ponuđene odgovore, tek kada ja se učutim i završim šta sam imao da kažem, ukoliko mislite da znate odgovor na postavljeno pitanje, vi i vaš par, neko od vas dvoje, pritiskate taster. Ko prvi... Ne, moram prvo sve da pročitam i onda stiskaš. Dakle, kada ko prvi stisne odgovor, ima prvi pravo da odgovori na pitanje. E, kako se odgovara na pitanje? Tako što parovi, dakle partneri u ovoj igrici, da tako kažem, imaju 5 do 10 sekundi samo da se možda izdomunđavaju, da su saglase oko odgovora. I kada kažem imate odgovor, imamo, kažete ga glasno, koliko je odgovor tačan, vi nastavljate dalje. E, šta se sad dešava? Ovdje imamo dva para. Jedan par je tačno odgovorio, drugi nije dobio priliku da odgovori ili šta već. Dakle, ovaj par koji nije odgovorio premešta se na onaj tamo mićin kraj stola i ispada u ovom trenutku iz igre iz ove prve runde. A ovaj par koji je dao tačan odgovor i dalje ostaje u igri i suočava se sa narednim parom. I sve tako. Naravno, ja beležim sve vaše odgovore. Šta je u stvari poenta priče? Da što više tačnih odgovora imate i na kraju prve runde, kada prođu svi parovi, sabiramo koliko ste vi kao par tačnih odgovora imali. Ko bude imao najviše odgovora, pobednik je u toj rundi i nastavljamo dalje. I kada prođemo sve te runde, vidjet ćemo ko ima najviše pobjeda po rundama i tako dalje. I... Takođe, obavestit ćemo vas o svemu tome. Molim? Ok, evo sada ću vam to objasniti. Dakle, ukoliko, na primjer, izađu Dejan i Sandra Rešić, izađu Fran i Marko, Marko i Fran se jave, ali kažu netačan odgovor. Pravo da odgovore imaju Dejan i Sandra. Ukoliko tačno odgovore, oni ostaju u igri. Marko i Fran ispadaju iz igre. Ako oba para netačno odgovore, oba para prelaze na onu stranu stola, prozivamo nova dva para i sve tako. Da li sam vam
jasno objasnio. Da. Okej, okay. I takođe, mislim da nema potrebe da to napominjem, ali napomenuću, kada čitam pitanje, dakle, nema šaputanja, nema dobacivanja, nema javljanja, dakle, nemojte da se pravite pametni. Pametni, koliko ste, da li ste informisani, dokažite nam kada vas prozovem i kada ste ovde, a kada sedite tu, a prozvao sam neka dva para, nema potrebe i niko vas neće čuti, niti ćemo vam aplaudirati, ako vi koji sedite može, tu znate... Može, ako oboje ne znaju, može da tako, se kaže. Tako da, znanje... I imanje, što se kaže, dokažite nam kada ste ovde, na ovoj poziciji. Da li ste me svi shvatili? Dakle, nemojte da vas opominjem, još jednom kažem, ovde sam da se zabavimo, da se igramo, da se družimo. Nema potrebe da bivate kažnjavani i tako dalje. Ko bude ometao kviz, ko bude šaputao i dobacivao, bit će kažen. Nadam se da do toga ove noći neće doći. Da li ste spremni, dragi moji? Ja ću sad ovako teatralno da ozvaničim početak nedelje znanja i kviza znanja. Vreme je da kviz znanja večeras